Zaista, kao da smo u tropima, ali dobro. Deo istog tima, a sada se bore za tron. U plavi ugao ulazi momak iz novosadskog CDS-a, trener mu je Nemanja Milošević, a on je Nenad Milanov. Ovo je također MMA, kategorija catchweight do 86 kg. Još jednom pozdravite Nenada Milanova. Inače, kategorija je do 84, ali dogovori se zbog kilaže. Neko ne može da skida, neko ne može da digne i onda se dogovore. Ahile Džima iz Beograda. 3 borbe, 3 pobede. Nikola Lazić! Nikola Lazić je taj drugi momak koji će biti u ovom ringu, oktagonu, nazovimo ga kako god hoćete. Zapravo je šestougao. Šestougao, jeste, a? Da. Nisam brojao. Da, šestougao. Sad ne znam kako se to kaže na latinskom. Oktagon nije. Nije oktagon, je osmougao. Da. Nije ni heksagon, to je, mislim, sedmougao. Tako je. Ništa, ostaćemo dužni sledeći put. Da, da. Uzet ćemo knjigu iz gimnazije. Nikola Lazić, sad koristi se jedna engleska reč koja kod nas to ne znači prospekt ili velika nada. Inače, vrlo duhovit momak, ne mogu sad, ne smijem da prepričavam kako se šali sa Vasom Bakočevićem, ali vrlo je zanimljivo. Njegov tim, Ivan Đorđević i Igor Krstić. Ivan Đorđević, glavni trener Ahilea, inače bivši rvač, čovek koji sa MMA nije imao praktično nikakve veze, a onda je angažovan od strane CDS-a, ali pre toga čini mi se da to bila Crvena zvezda, Aleksandar Radosavljević. Mu je dao priliku da trenira momke rvačkoj veštini i on se profilisao sad kao MMA trener. Dakle, što se submissiona tiče, tu je sigurno kvalitetan, dobar u parteru, vidjet ćemo. Šta znači mlada nada? Ono što je meni zanimljivo je to pratimo sve sportove, recimo, pa kad ti pređeš 30 u fudbalu, tu si već zagazio, jeli, onako, kucamo na vrata zaboravljenih asova, ali u borilačkim sportovima zaista, evo, gledam MMA, tu ima gomila iskusnih ljudi koji su od 30. pa do 35. Ima nekih i mnogo starijih, ali dobro, to je, ajde da kažemo, ređi slučaj. I negde, pogotovo u ovim težinski većim kategorijama, ti stariji igrači, to je borci, oni kasnije nekako sazrevaju i oni su oko 30 u punoj snazi. To si odlično primetio, recimo u teškoj kategoriji u boksu, borac sazreva tek posle 30. Pa znaš kako, mlada nada, mislim, za mene je mlada nada i neko ko se pojavio sa 30 godina, a počeo je da se bavi tim sportom. Razlučimo od toga. Da. Ne mislim tu na godine, tu mislim na staž u borilačkom sportu. Očigledno pokušava da uvede u parter borbu, naravno, zahvaljujući svojim, rvačkim sposobnostima. Ovo su inače dve jako dobre škole, dve slične škole, mada u CDS-u
je grappling, čini mi se, malo ima prednost u odnosu na udaračke veštine. U Ahileju radi Zoran Bačulov, on je iz Warrior Gym-a i fantastičan kickbox trener. Ovo je Nemanja Milošević, glavni trener CDS Novi Sad. Ok, razumem ovde, evo dok ovu borbu parteru pokušao da se izvuče i da napravi sebi poziciju i to dobro radi. Dakle, razumem naravno da se neke škole razlikuju, da neki više vole da rade stvari, da se privodi u parteru, da rade submission i tako dalje, neke više na tim udaračkim elementima, ali bez ovog prvog spomenutog, dakle, bez partera u onako profi, u MMA, zaista nemate mnogo šanse ako ne poznajete dobro i jednu i drugu na kraju krajeva tehnike. Znaš kako, gledao si sigurno mečeve koji 15 minuta budu u stand-upu, samo rade boks ili kickboks. Dakle, jedno bez drugog ne ide. Sad, samo je pitanje ko na šta stavlja akcenat. Ali jednostavno, ako imaš dobrog parteraša, on se spusti dole i ti moraš da ideš dole i tu si već u minusu. Ako imaš dobrog udarača koji te drži na distanci i kad god ti pokušaš da ga oboriš, on kontrira, opet si u minusu. Da, gledao sam neke mečeve u MMA gde dobri udarači idu u parter zato što su njihovi protivnici možda malo bolji udarači i onda ume i stvar taktike da bude, naravno. Kažem, svaki segment mora biti pokriven. Evo viš, sjajno ga je propustio ovde, nije hteo da ga, ili nije mogao da ga udari u ovom trenutku. Još jedno dobro izbjegavanje. Da, Lazić definitivno ima bolji stand-up. I koristi to. Ili stojka, kako kaže moj drug Vuk Vuljarić. Ili stojka. Stojka. Znaš kako, izuzetno je važno ne samo da imaš dobrog trenera, već i da imaš dobre sparing partnere. Oni svi jedni s drugima rade treninge, oni vežbaju i sa Ilićem i sa Negucićem i sa Bakočevićem. To je izuzetno bitno za jednog mladog borca. Sa Radakovićem, da rade sa iskusnim borcima. Kako je prošao ovaj udarac u knockdownu. Zapravo je samo uzdrman. Jer u MMA knockdowna nema. Nema, da, samo je prekidi. Ali da. Hoću da kažem da malo je, žmirkice su ga napale, kako se kaže. To se jednom desilo, to je bilo vrlo zanimljivo baš Džakiću. Radio je MMA meč, sudija je bio iz kickboksa i krenuo da mu broji. I sad svi stoji i ne veruju šta se događa. Nema brojanja u MMA. Dobro, ovo je bio klasičan lapsus lingua moj, ali... Ne, nije, nisi ti ništa pogrešio. Malo se zaneo, Da. Sad, naravno, nema stajanja, međutim, nije protivnik uspeo da do kraja odradi to i da završi ovaj meč, tako da ćemo na našu sreću gledati i sledeću rundu. Da, ovo je za sada najsadržajniji meč i odličan. Negde mi se čini ti bolje pratiš, naravno što se tiče MMA,
i te neke srpske scene, imamo par boraca koji su zaista visoko kotirani, koji su potpisali za najveće organizacije na svetu. A radili su Megdan. Da. Tako da polako počnemo i mi da se, ajde da kažem, da se hvatamo u kolo što se tiče te najveće scene. Pa jeste, imamo Ilića koji je u KSV-u, imamo Vasa koji je u Bellatoru, Negucić u FFC-u, to su sve velike organizacije. A svi oni su šampioni Megdana. Vidiš kako Milanov pokušava da sačuva živu glavu, tako što pokušava single leg bacanje, da se nađe u parteru gde se bolje osjeća, jer Lazić apsolutno dominira u stojici. Sad jedno dobro popuštanje i evo za Milanova prilike da nešto više uradi u ovoj rundi. Viš, ovo je prilika da se odmore jedan i drugi. Viš kako on govori, diši. Ali sad neće biti odmora. Ovde su saveti iz ugla strašno važni, jer u određenom momentu jednostavno borci ne znaju šta treba da rade. Opet je uzdrman Milanov. Meni je najzanimljivije kad čujem iz publike savet. Tu ima svega i svačega. Uradi ovo, uradi ono. Ja bih samo njima rekao... Ili do onih najprostijih... Dobro, to da. Ali ovo mislim konkretno kao uradi ovo, uradi ono. Aj ti uradi. Znam, mnogi savjetuju i od Đokovića pa do nekih drugih sportista. Šta kaže Đakić, ako kritikuju Đokovića, šta će onda o nama da priča? Ovde voda teče na jednu stranu samo za sada. Da, vrlo dobro si to rekao, moram da zapamtim ovu rečenicu. Pa da moram ti priznati, Željko, da gledao sam borbe da jedan protivnik toliko dominira i ovaj drugi toliko batina dobije i onda bukvalno samo jedna milisekunda reši stvar, ne veruješ. Pa to je nepredvidivost ovog sporta. Ja kažem, mi smo videli ovde 100 udaraca, ali udarac je samo jedan, onaj koji pogodi. Mada moram priznati da se Milano dobro drži na intenzitet. Pa zapravo vidiš, pokušava sve vreme da ode u parter, da malo uhvati Danfa, da malo dođe sebi. Ali pretrpio je zaista gomilu udaraca. Apsolutno je izdominirao Lazić u stojećem stavu. Iskoristio te svoje duži dohvat, duže ruke i noge i jednostavno kontrolisao meč u tom segmentu. Ali moram ti reći da su me fascinirali.
Što su odmarali, odmarali su. Tako je, prekida ovo sudija. Da, ovo je Radovan Radovanović, čini mi se. Treba napomenuti da laktom nije dozvoljeno udarati ajmo da to nazovemo u čiroki. Dakle, u taj deo glave nije dozvoljeno udarati. To je takozvani 12-6. Čini mi se da je Deki Tešić pričao o tome kada je bio prošli put. Jeste, da, naravno, iako se nama čini da je ovo tuča bez pravila, to jest ne nama, nego nekima, postoje naravno pravila striktna i kao što vidite nema ni udarac sa glavom, dakle ne možete ni glavom protivnika da udarite i još neke stvari, ali videli smo ovde, Željko, koliko je glava bitna kada se u parteru kontroliše protivnik i njegovo telo, to je jedan vrlo bitan segment i toliko ima tih detalja, tako da... Znaš kako, grappling koji je osnova, ili brazilska džiu-džica, koji je osnova partera, je strašno komplikovan. Ima 1000 kombinacija raznoraznih. Kako ti uradi ovo, ti uradi ovo. Stvarno, ne može se to sve ni primeniti u jednom meču. Ali evo vidimo podliv ispod levog oka kod Milanova. Trpeo je štetu Milanov, to je evidentno. I to dosta štete. Dobar si mi šlagvor dao. Želim da kažem da prvo ovo su većina tih momaka studira ili je završila neke fakultete, normalni su, imaju porodice, jednostavno vole ovaj sport, vole da se takmiče, da kažem vole da se biju, bi bilo previše, ali jednostavno vuče ih to. I nema govora o nekoj prljaštini, o nekom nesportskom ponašanju i ne bih ovo nazvao, ljudi kažu to slobodna borba, nije ovo slobodna borba, ovo je MMA. Znaš kako, kao i u životu, znam primere iz ličnog iskustva, iz škole, recimo, oni koji su bili najjači, oni su se najmanje i tukli, ili se nisu tukli uopšte. Uvek je tako bilo. Oni su najmirniji i najfiniji. Pa da, kad si vidio nekog momka od 100-110 kg da je glavni baja. On jeste glavni baja, ali ne uteruje to. Zato što niko ne sme da ga dira. Uvek neki manji pravi probleme, da. Veliki intenzitet borbe, velika vrućina, naravno premoreni su obojica, ali vidiš i sam koliko je dominantan Lazić. Da, ali i on evidentno umoran, ali njegovom protivniku svaka čast na što je izdržao. Opet idemo u parter, opet prilika da se malo dođe do daha. Ali ovde Lazić zaista apsolutno kontrolu ima nad mečom. Da, Lazić je dobio meč definitivno, osim ako se nešto ne promeni. Jer završnice su moguće bukvalno i u poslednje sekundi. Mislim da ovo nije dobar ugao da se vidi sada. Nije ugao uopšte, ovo je bilo iznad reflektora i svega, je sad ovde već mnogo bolje. Mora da izvuče ruke Lazić da ne bi bila neka poluga, to i radi. Sad on prelazi u ofanzivu. I evo, sad će krenuo je, vidiš kako je otvoren vrat, ovo je rear naked choke. Pokušaj, pa još jednom.
Nismo videli, zaklanjao je ovaj Stubić, u pitanju je završnica gušenjem, rear naked choke, takozvani RNC. Sad, detalj koji je vrlo bitan za ovaj meč. Pogledaj Lazića. A pobedio je? A pobedio je. To govori o tome koliko su se istrošili u ovom meču. Pazi, on, dečko, nije mogao da stoji. A bio je dominantan preko 10 minuta. Zaista dobar meč. Ne mogu da stoje na nogama, ali su zadovoljili sjajnu publiku u Sremskoj Mitrovici. Vidiš, čovjek jedva stoji na nogama, a borio se do posljednje kapi znoja i do posljednjeg atoma snage. I pobedio. Ovdje mu Krstić u jednom momentu kaže nasloni se na mene i ja ću to nosim, vidiš? Toliko se izmorio da ne može da se raduje. Evo sada polako i on dolazi sebi, što se kaže. Sjajan meč i jedan, moram ti priznati, jedan od boljih na Megdanu ikada. Bar kada, što se mene tiče, mog mišljenja o ovom meču. A i mnogi su okarakterisali ovaj meč kao jedan od najboljih. Sada mu i kolega iz kluba ili trener kaže, nasmej se, upotrebite poslednje atome snage da se nasmeješ, da se slikaš. Evo, to je to. Uspio je sada da napravi taj trougao i kraj. Da. Tapno je ovdje Milanov, nije mogao više da brani. RNC. I evo vidi. I dalje ne može da hoda. Svaka čast.